otiđu nešto, nešto uradite sa sobom, nešto, već se nešto desi, izađite u baraž, polite se vodom, probudite se, već se nešto desi. Ne radi bubica. A to je 1000 eura. 1000 eura. Plus fotelja 500. Dobro, gledajte, to ćemo da vidimo, šta ćemo, s Marijom posanac izvoliti. Hvala ti što si pevala moju pesmu. Nema pojma šta priča, Ana dobacuje bez veze, Marija histerično propaštavala bubice, Jelena ja začujemo i gotovo. Evo, Jelena. Hvala.